Dobri den, suka, bljat, ljudi, dobro došli, ja sam Impuša, dobro jutro, evo nas, tu Sašo, Dadinom te, braćo, i kako igramo, te? Šta? Dobro došli svi u novi video, igramo 1v1, znači malo ovo ono, ako me razumijete, znači pucamo se itd. itd. nj. Uglavnom, tako, mapa upravo. Je neka okej, okej je mapa. Lijepa mapica, ja je našao neka fina mapica, odlična, znači prava mapica, tako da, da li ste spremni, da li ste ispremni, te mi reći, Jesam, idem na svoju stranu pa ćemo čuti. Ajde, ovdje ja sam, pa ćemo da vidimo, znači ljudi moji, lajkujte moj, video, vidimo, 3 lajka, lupte, subscribe, upalite zvonce. Pacite lajk, idemo 10.000 lajkova na ovom videu. Tako je, brać. Može? Spreman? Ajde. Može. Idemo lagano. Pozdrav, brać. Pozdrav, brać. Sram te, bilo. Pozdrav, morao sam malo, inače, daj Bože da ga ubijem jednom, ali dobro, ubio sam ga jednom. Idemo, daj Bože da ga ubijem drugi put, opa, pozdrav, brat. Oho. Nisam očekivo. E sad ovaj mapa malo drugačija, nije ono hide and seek fazon. Oho. Dobro. Nije hide and seek. Jo, nije, ali, ja ali, nije ali ko da ja jeste. Debil. Nije ali ko da jeste. Kaka sam. Opa, dobro. Da, nemam ga, ja sam šta skinuo prvi put? 17 health i nešto malo armor. Ja ne znam. Ha. Šta je bavo? Šta je bavo? Hajde, igramo. Pa ma šutu, ja onako ka. Pozdrav. O, gdje sam te vidio? A ja, ljudi. Pa šta mi mora, znači, to moram je to. Moram da, ovaj, sumijem, definitivno. I ja se nisam umio, ako ti je što ej, za utjeh. Ej, sad! Šta je sad? Ja, mislio si, mislio, a mislio si. A što mi flash bacaš, druga? Ajde, izvini, pa jako da sam znao da ti imaš AVP. Ja, ovo ne valja nikako. Šutiš, konsensuo se, ne pričaš. Ali zato stojim. head ide, ti moli ne moli. Ovo te usralo, dobro, ovo te usralo, brate, pošteno, brat. I ovo me usralo, pretpostavljam. Stante, ljudi moji, znači 5-1 ovo, ne valja nikak. Ne skraj se, pobjećeš, brat. Pobjećaš, burad, samo lagano, ne, samo desne. Lagano, dobro, bro. Dobro, sad ću. Znači, ne da nisam imao helta. Da se malo zagrijem. Ne da nisam imao helta sad. Ja. Dobro. Ti sam stija zagrijao, ti je što zauke. Što flashove uzima. Kako je kupio slučajno, random. Ostalo mi je, od onda, jao. Hilaze odatle. Halo. Šta je? Siđe odatle, bježe odatle. Dobro, ništa. Šta je ovo? Čekaj, time out. Kakav time out? Pa nije ovo u red. Ajde sad. Ko je? A nije ovo u red nikako. Ej, ne vidim te. Stao smo previše u mrak tamo. Bukvalno. Ne, izloči, stvarno ti nisam skonio. Op. Če sad? Šta šutiš, bro? To pričam, ali ja pričam s ljudima, ti ništa. Ljudi, kako ste, šta ima, lajkujte, lupte, subscribe, upalite to zvonce. Ja sam super, kako si ti? Evo, dobro, nije loše. Bogu hvala. Gdje si sad? Biće bolje, još bolje. Aj! Dobre. Stani. Znači, sprej me nešto ne ide, ljudi, moj grudski, tako da. Hajdem pokušat nešto drugo. Dobro ti to radi. Ne ostav šta reći. Oj, boga mi, ljudi, oj, ovo nisam očekio. Nisam ja ovo očekio. Igra brutalno. Ma da, to je sigurno rad rankapa. To je si, ali opet šutiš, dobro ti znači šta je lik, da moraš skoncentrisat ovo ono. Moram se malo skoncentrisat jer me nešto ne ide. Da. Dobro te ne ide. Ajde ba Impe, Jesse ubij me, nemoj tako ba, aha, vidio sam te, dobro, to mi je bitno. Dobro je. Dobro je, ljudi. Molim. Šta je ovo? Opa, easy. Daj, pa hoću još ljudi moji pa da igram. Pa bit će još, ovo je tek prva partija, boys, normalno, znači idemo sad u partiju broj 2. Sad ću promijeniti mapu, ne želim to. E, to ne znam ja šta je reći, mislim, razumiješ, ali ne vezi.
MP, ajde ovo. Ajde ne! Šta je, jel hoće, neću, šta je? Mogu da pišem. Aha. Aha, sve, aha. A, evo ga, pa tu je odmah. Dobro, to je tu, tu smo. Je, hvala! Šta je? MP. Šta je, Vovu, da halo, 1-0! Pa kad, kako, zbog čega? Ali ne može da piše, čovječ. Sve, či? Ma ne mogu, uopšte. Otvorka, zovu i ostao. Restart. Ima malo bunny hop, ljudi. Game 1. Pa ste bunny hopa. To je to. Idemo. Idemo, a. Znači, Šone je pobjedio koliko? 9-4, ja mislim. 9-4, bravo Šone. Ajba, ti ćeš sladić 9-0, šta je? To je easy. Jess, šutiš opet, previše. Au, brate, ja nisam normalan. Al me nešto ne ide, spray, ja nisam normalan, na. Nešto nije u redu, bogam. Ej, jel ti nekad zagledaš u neku tačku da ti je sve znači magla okolo? Magla oko mene. Jessivo, pričaj, pričaj, ne boj se, bajde. Ne znam gdje si. Samo se ne boj. A ljudi moji, ljudski braćo moje. Bježi od tog kamiona, bježi iz tih ćoškova, ne mogu te vidit. Pretamno mi. Ej sad! Pozbi mi kaš. Aaaa, stani ba, stani time out, stani. Mislim da kon tam, pa ring mi upaljen gore jeblate, pita, ja me još tu. Pa i meni je ring upaljen. U ljudi, stani, stani stiš one, znači, meni se kamera zezna, sam sekundica. Ajde. Samo sekund. Zabola mi je kamera, vidi jesam se skoncentrisao na kameri. To je to, kad što je skoncentrisao, to je najvažnije. To je to. Odlično, ispravo se. Ajde, ajde, može, može, može. Aj, aj. Ajde, gdje si? Evo, hodam, tražim. Ne, ma govoram što ti hodaš. Lutam, tražim. Obećanu sreću. Gdje si otišao ba, halo? Jel moguće da idemo okolo? Pa ko ide oko? Ko ide oko? Kako ovo nije bio kill? Zašto ovo nije bio kill? Pusti me sranja. Nije živote. Joj, gdje se šunja, kako? Joj bože dragi, ja sam bot, ja sam bot. Šta mi je čovječ, ja ne znam šta je. 22-1 ja tebi dam, pa ovo nema nigdje. Pa ovo nema nigdje. Ovo, ovo nema nigdje. Cup, cup, curup, idemo dalje, idemo dalje. Lupte like, braću, kogod je došao do ovog dijela videa, hashtag kutija dole u komentarima, ili srce na komentar, joj AVP on uzao. Bože dragi, ja čovjek uzde AVP na ovoj mapi. Znaš koliko teško AVP na ovoj mapi? A daj ba, kako ti ješ, sam se u ćošak uštekaš. Ko ti sad, na primjer. Nije, nije, boga, pa moraš očekivati gdje si. Ako ne očekuješ, možeš biti bilo koji pravi. A kako ti ovo nije bio kill? Oj, pa trebaš i upcat, ljubav. Mislim, upcao si ti mene, ali ono, kontaš. Dobro, idemo dalje, idemo dalje, braću. Brate, mili. Dobro, polako im padne, samo lagano, samo laganini. Samo lagano, samo... Dođi, dođi da nišan, dođi da nišan. Prije si me vidio, imao skill, čuš. Šone se popravio, ljudi moj. Šone se popravio. Još se nisam zagrio, čovječ. Ali ovom dođi kod zagrijavanja. Mogu ga izgubiti ovo tizi, ne skrasti ništa. Ja tebe nisam vidio, kakav tajnik. Ja tebe vidio jesam. Kakav, kakav tajnik, ljudi moji. Ehe, sad, sad ga ne vidim. Au, au. Sad ga vidim. Au. Dobro, dobro, dobro. Dobro je to, super. Ljudi moji. Dobro je to, super. Jesse, baj malo da trčimo. Malo da trčimo ba, malo, malo da trčimo. Trčao sam je svi dok sam došao ti nasrotnje. Kako nisi, balam, balam.
Nikakav ja steps ne čuji. Eto ga, 5-9. Dobro, dobro, 5-9. Je li ovo ista situacija? Nije. 9-4 ja te pobijedio. Evo ja ću tebe 10-5. Ajde, moš. Nije problem nikakav. Možda i 16. Samo je trebalo ljudi moji malo da se zagrijem i to je to iskreno. Dobro. Dobro je. Dobro, odlično. Šta ćemo uzeti? Može AVP. Odlično, odlično. Idemo, idemo. Super, super. Dobro. Ja još čekam. Ja još nešto čekam. Ne, ja ne si dobro. Dobro. Drugu rundu. Šone, drugu rundu. Ja, ljudi moji, da li ima još jedna runda? Hajde samo da provjerimo. A dobro, mislim, imamo ovaj... Ja. Koji? Ja. Hajde, hoće da ovu start. Samo da mi vidimo, evo, da li ima još jedna runda. Ljudi, ako želite još jedan, dve, jedan ovako, ima. Evo, još jednu ćemo da odigramo. Ako želite, slobodno pišite, mi ćemo to naravno snimati bez ikakvih problema. Tako će, uvijek na spawnu je onako kontra. Evo, ja ću ovdje zbog, odmah da ti kažem. Sad me usta. Evo malo da upcamo prije redi. Dobro. Okej. Što je najjače od svega, ja sam tebe čuo. A brate mili, ti štekeri, daj pa to nigdje ne. Čuj, ti štekeri, ja tebe ubio šteku. Ajde. Vidi ga, evo vidi ti štekar. E pa eto vidiš kako je, vidiš kako je. Šta kako je, pa ti se svaku drugu štekaš. Eto ti sad za taj štek što si opet pokušao na isti fazu. Aj molim te reci, jel te nije ustalo sad. Kako ćemo ustalo, tako sam te ubio, nekom ta. Pa baš zbog tu. Au jebote, fes koliko lošo, 78 u 3, ne vezi. Move it, move it. Ne. Loše od strane mene. Dobro ljudi moji, dobro, idemo dalje. Au, brat. Dobro. Obnovom auto osiguranja kod nas. Aha, ništa ljudi, pardon. Možete ubi čovječe, šta je bao? Ha, jesi pipiliti! Što je bilo sad? A što nisi išao nožem? Pa zašto bi išao nožem, života ti, ja da si išao nožem ti mene ubio prvi. Eto. Čujemo prije. Malo promijenimo na ovu M-ku, pa ćemo se vratiti na ovu. Jao ljudi moj. Ne boj se baba, bit ćeš, ajde, ako ti je šta lakše. Joj, te je AVP. Ali ja nemam AVP, ja ću ti ovu. Vidi. Kako nešto? Anima malo... Zato mili, ovo nemoguće ba! Nemoguće čovječe da li ovo od tvoj kill. Ovo od neko drugi igrao mjesto tebe. Jesu. Satruo se. Vidiš da je bolje sa AVP-om ne igra. Bože dragi, ne znam kako nije bio hit nikak. Pogodi me jednom pa ćeš možda mi učiniti. Daj ba, glupost druže. Na nišanu si. Jao, boš. Dobro. Loše očekivanje. Tu loše očekivanje. Molim! O, okej. Sad idim, sam rush, sad rush. Aim, bot, off. Okej, možemo sad igrat. Kakav aim, bot, shoot. Dobro. Mene izdervira, znači sitnica i ja gotovo. Dobro, ej, ovdje si igra na razliku, ja mislim. Kako razliku? Nije na razliku. Nikakve razliku, ja mislim da ne ima. Koliko sam skinuo? Ne znam. Ovo je
živote, znaš šta ja radim? Čovječe, još su me prvi vidio. Još sam tu prvi te i vidio, ja pored pucam neći. Dobro. Idemo, dobro, samo dobro, gas! Samo se zagrije malo i to je to. Samo gas. Znaš kako mi je čudno kad pracim push pule u ruku? Nije men. Flashbagan, ja prebacim, misli onako. Ne pucam, rijeku da prebacim. Okej, okej, zanimljiva runda ljudi moj. Kako nisi umro čovječe, jel ovo moguće? Daj mi to objasni sam. To nije moguće, sam to objasni. To je to. To je to ljudi moji, nije kraj. Ja, još jedna. E, tako okay. Bi trebalo. 16-11. Nije. Na koliko raske si igra? Ne znam, ne znam. Na koliko se raske? 11-11, pa ne, možda je to, nije. Mislim da mora još raske. I to će prilike bit to ljudi moji, hvala svima, nadam se da ste uživali, jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, aj čao.